Sada mi svako nema nijednog prodavca. Ja imam ovdje da tu bije negdje ovo. Napisao sam koja sela, nemaju sve, ali stvarno da je 71 selo, 45 nemaju prodavca. Znači 45 sela u Pirotskoj opštini. Koji gravitiraju, pa kad vam kajem da će Ligovci nama prodati. Evo ga gdje je na 10 km, 12 od Pirotina. Pa i gore, Obrenovac nema, samo Srećkovac imaju da prodaju taj deo. I ti ljudi idu tu. Da ne pričaj sad za Kamik, za Crev del, za Prisjan, oni uopšte nemaju ni gore, Merovicu, tu nema prodavnice, ne postoji. Kod mene tamo samo Cerovima, Orljaba, Zobije, Šugine, Mirkovci nemaju prodavnice. Nema prodavnice Rudinje, nema prodavnicu Ragodeš, nema Orejevica prodavnicu. Pa nema Crnokrešta prodavnicu. Ta ima, nema sad brod, nema Crven Čelvor, i tu nema prodavnicu. Sinje glava nema prodavnicu. Nema, rekao. Onda vamo, kad pogledamo gore, prema Gornji Visok, ima prodavnicu Dojginci koji radi samo prepadu. Ali dobro imaju. I pitanje je to da će da opstane. Zato smo pokušali da ove mere prelegodimo ono što je do nas, da možemo da pomognemo. Dobar log nema pravicu, nema Jelovica, nema Visočka Režana, nema Slavinja, nema Rosomač. Niko nema pravicu. Tako da mi moramo nešto uraditi. Jednostavno do nama je ono što možemo uraditi. Ono ponovno kajem, bez pomoći države teško ti biš uraditi. Ali da nije do nas pokušavamo. Mislim da ovo nema veze sa politikom, ovo je život. Da svaki dobra politika je dobar život. Znači, da, ovo stvarno nema veze, ovo pokušavamo da možda smo to mnogo ranije te da uradili. Ali zakon i sve je bilo kontra, da vam iskreno kažem. Da sve se, jednostavno nisi smeo ni uradiš nešto mimo toga. Sad dolaze vreme da mi treće nema. Mi ne živimo više u socijalizmu, pa sad mora da radi komunizmu, pa da radiš neko da otvori pravicu. To više nema. Sad je ekonomski interes, taj, nemam ekonomski, ti se neću da radim. Pa ja sam razgovaro zračio, pa spremni smo ako treba i one kase sad, to će da kupimo, samo ako ima neko zainteresovan da radim.